U osnovnoj školi Kirilo Savić održana je završna aktivnost u okviru projekta Naše zdravlje u našim rukama, koji se u ovoj obrazovnoj ustanovi sprovodi od početka godine. Projekat je pokrenut nakon epidemije gripa sa ciljem da učenici steknu osnovna znanja o prevenciji i borbi protiv ove i drugih bolesti. Aktivnosti su realizovane po utvrđenom planu. I prva aktivnost bila je čas odeljenskog starešine u odeljenju 603, na kome su učenici kroz tekstove, prezentacije, dramske dijaloge, intervju sa učenikom sportistom, kroz crteže i pesme stekle neka osnovna znanja o ovoj temi. To što su naučili, proverili su na kraju časa u jednom kvizu, a uz čaj su analizirali čas. U odeljenjima starijeg razreda sprovedena je anketa u kojoj su učenici odgovarali na pitanja koja se tiču higijene u školi, ali i svakodnevnog održavanja lične higijene učenika. Rezultati do kojih smo došli u toj anketi znatno su nam pomogli da odredimo konkretne mere koje će poboljšati trenutno stanje. Od aktivnosti mogu da izdvojim i aktivnost u mlađim razredima u okviru ovog projekta, gde je rad higijeničara, redara, učitelja, pomoćnih radnika bila usmerena na poboljšanje održavanja lične higijene, higijene prostorija, pojačane dezinfekcije, provetravanje učionica i hodnika. U okviru projekta na zadatu temu Naše zdravlje u našim rukama škola je organizovala literarni ili likovni konkurs, koji je rok za donošenje radova je bio 10. maj i komisija koju su činili nastavnici srpskog jezika i likovne kulture je odabrala najbolje radove. Radovi će biti nagrađeni na opštem roditeljskom sastanku 28. juna. 5. aprila takođe imali smo niz aktivnosti, a povodom obeležavanja Svetskog dana zdravlja. Jedna od tih aktivnosti bila je Vežbajmo zajedno, gde su učenici i nastavnici vežbali u školskom dvorištu, a vežbe su pokazivali nastavnici fizičkog i zdravstvenog vaspitanja. Druga aktivnost bilo je predavanje za učenike 1. i 5. razreda. Predavači su bili doktori Doma zdravlja Ivanjice, doktorka Marijana Lišanin i doktorka Marijana Pantović. I poslednja aktivnost tog 5. aprila u okviru projekta bila je u fiskulturnoj sali odbojkaška utakmica u kojoj su učešće uzeli učenici, nastavnici i roditelji. Ovo danas, znači druženje, bila je završna aktivnost koja je takođe bila prilika da se nauči nešto novo, da se podsjetimo nečega što smo već naučili, što smo znali, ali i prilika da se družimo i zabavimo. Ovo je jedan u nizu projekata koji su uspešno realizovani u okviru škole, a posebno je značajan jer se odnosi na brigu o zdravlju i higijeni učenika.